Sistema je staroslovenski način borenja koje koriste elitne jedinice, vojske i policije. Sistemu ne možemo da uvrstimo u sport, sportska takmičenja, zbog toga glavni ispit je na ulici u onom trenutku kada se nađe naš život u opasnosti ili naših najbližih. Ja sam Dragan Marković, bivši vojnik elitnih snaga vojske Jugoslavije, bivši vojnik francuske armije, elitnih snaga legije stranaca, profesija profesionalni teohranitelj i instruktor sisteme i fondator Extreme Street Fighta, ekstremne ulične borbe. Sistema je staroruska slovenska borba u vreme komunizma bila je zabranjena, koristili se samo elitne snage vojske Sovjetskog saveza i policije. Kasnije, tokom pada komunizma, sistema je uspela uz pomoć pukovnika Mihajla Rapkova da bude poznata i za civile. Zahvaljujući pukovniku Mihajlu Rapkovu, danas imamo mogućnost da naučimo sistemu koja je ekstremno dinamična i u urbanoj sredini efikasna borbena veština za odbranu. U sistemi koristimo snagu našeg protivnika, sistema je dostupna za žene i muškarce, fizički spremne i fizički nespremne. Sistema ima više nivoa. Prvi nivo, direktan kontakt da smirimo agresora, njegovu agresivnost. Kasnije, uz pomoć poluga, kontrolišemo agresora i učimo da kontrolišemo naš strah. Znači, dosta se radi na psihofizičkim pripremama, da otkloni se strah i u datom momentu da se odreaguje u određeno vreme na agresora. Sistema ima više dobrih faktora, a to je sistema kada smo povređeni, znači da znamo da otklonimo sa masažom, da otklonimo te tačke koje su nervi, iščašenja. Sistema ima zdravstvenu ulogu da kontrolišemo disanje, da znamo da prihvatamo udarac. Kada smo udareni, da izvučemo taj udarac, taj bol i da nastavimo borbu. Koristi se u specijalnim jedinicama elitnih snaga Ruske Federacije, policije. Koristi se za poslove obezbeđenja ljudi i objekata i koristi se u klubovima. Ja sam osnivač od jednih klubova. Mesto mog kluba je Pariz. Naziva se Vuči Čopor. Sa izvanrednom ekipom, mladi, talentovani ljudi koji su spremni da preuzmu i da nauču tu plemenitu veštinu. Sada trenutno radimo na jednom projektu 8. i 9. jula, dolazak u Srbiju i seminar od 2 dana. Tokom tog seminara vi ćete se upoznati sa sistemom, delovanjem, efikasnošću. Kasnije, posle seminara, imate priliku da najbliži klub u vašem gradu posetite i da nastavite tu plemenitu veštinu da bi došli do jednog nivoa zadovoljavajućeg. Da u datom momentu možete da efikasno reagujete u bilo koje agresiji koje je aktivirana na vas
ili na vas, na vaše bližnje. Pogotovo u sadašnje vreme, sistema je vojna veština, za mlade generacije koje nisu služili armiju, u susreću se sa disciplinom, vojničkim načinom razmišljanja i delovanja i u datom momentu bit ću spremni da tokom rada sa sistemom postanu adekvatni ljudi za društvo. Da ne koristi se alkohol, da ne koristi se droga. Znači, počinje se od malih nogu. Preporučljivi treninzi su od 8 godina pa do starosti bilo kakve. Znači, najviše pomaže sistema u zdravstvenim uslovima kod starijih osoba. U načinu disanja i radu. Ja bih vam se zahvalio na pažnji i pozvao vas na seminar 7., 8. i 9. jula na Starom gradu u Beogradu. Dobrodošli i hvala vam puno.